Poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike Bele Palanke. U ovoj emisiji govorimo između ostalog o podsticajnim merama u oblasti poljoprivrede. Saznaćete na kojim će sve manifestacijama do kraja godine biti promovisana Bela Palanka i brendovi ovog kraja. Posle rekonstrukcije počeo je sa radom objekat iz Vorčić predškolske ustanove Dragica Lalović. To je još jedna od tema ove emisije. Između ostalog govorimo i o sportu. Ovo izdanje Belopalanačke hronike počinjemo temama iz oblasti poljoprivrede. Razgovaram sa Jasminom Golubović, rukovodiocem Odeljenja za privredu i lokalni ekonomski razvoj opštine Bela Palanka. U toku je ovogodišnji konkurs opštine za podsticajne mere u oblasti poljoprivrede. Šta je predviđeno ovim konkursom? Pa znači, ovim konkursom predvidjeli smo mere koje su bile i prethodnih godina, nešto ima i novih mera. U prethodnih godini smo podržali, odnosno davali smo sredstva za regres za veštačko osemenjavanje krava, koje smo davali i prethodne godine. Za ovu meru smo predali sredstvo u iznosu od 500.000 dinara, naravno rukovodiće se iskustvima iz prethodnih godina. Najviše sredstva je opredeljeno za investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava i to naši poljoprivrednici najradije koriste, znači najviše kupovinom priključnih mašina, pri čemu mi odobravamo sredstvo u iznosu 50% po odbitku PDV-a, naravno uz maksimalni iznos 100.000 dinara po jednom poljoprivrednom gazdinstvu za jednu meru. Od ostalih mera, tu je i za osiguranje podova i useva, ova mera jako malo se koristi i nažalost valjda će u nekom budućem periodu poljoprivrednici shvatiti da je to jedini način da nadoknade svoje neke gubitke prilikom rizika od elementarnih nepogoda. Prošle godine smo imali samo jednu prijavu, nadam se da će u narednom periodu shvatiti da će taj broj prijava biti nešto veći. Od ove godine pokušavamo i da finansiramo i preradu. Za tu meru smo opredelili sredstva od 300.000 dinara, gde se ta sredstva se odnose na nabavku opreme za preradu voća, povrća i grožđa i za preradu u pčelarstvu. Koje su to novine kada govorimo o podsticajnim merama, a predviđene su ovogodišnjim konkursom? Jedna od novina u ovim konkursom je što podržavamo poljoprivrednike koji se bave uzgojom naše autohtone sorte paprike Vrtke. Tu podržavamo sredstvima u iznosu 3.000 dinara po aru, pod uslovom da je to čist usev Vrtke, znači da nema drugih paprika, što i nije baš na terenu. Obično svi naši poljoprivrednici svojim baštama gaje veliki broj sorti, znači uslov je da je to čist usev paprike Vrtke. Zatim, prošle godine smo uveli jednu meru podrške kupovini obradivog poljoprivrednog zemljišta u cilju ukrupnjavanja poseda i ove godine imamo tu meru i ona polako počinje da se, mislim, polako shvataju poljoprivrednici da je to jedna dobra mera i povećava se broj prijava što se tiče ovih mera i otprilike to je to što smo ovim našim konkursom predvidili. Iznos je oko 16 miliona dinara za različite grupe mera. Još da kažemo da jedno poljoprivredno gazdinstvo po različitim merama može da ostvari 300.000 dinara maksimalno, osim najvažnija mera koje ću sada reći je podrška mladima u malim poljoprivrednim gazdinstvima, gde naši mladi ljudi starosti do 40 godina mogu da dobiju od opštine Bela Palanka 500.000 dinara da krenu u neku poljoprivrednu proizvodnju da organizuju. To je jedna naša, da kažem, najbolja mera. Prošle godine smo imali 7 prijava, 7 mladih poljoprivrednika su odobrena sredstva s kojima mogu da organizuju neku proizvodnju. Da li će to biti pčelarstvo, govedarstvo, to je na osnovu njihovog biznis plana se odobravaju sredstva, onako kako oni osmisli, kako normalno smatraju da će da im to donese neki bolji sistem u organizaciji njihovog gazdinstva i bolju zaradu, za to će i da dobiju ta sredstva. Eto, sada ste rekli da neke subvencije građani koriste više, a neke manje. Ako posmatramo generalno koliko građani Bele Palanke koriste ove subvencije i podsticajne mere u oblasti poljoprivrede?
Mi otprilike svake godine imamo oko 280 prijava, to je manje više 10 gore dole, i ako uzmemo obzir da je na teritoriji opštine registrovano oko 800 poljoprivrednih gazdinstva, znači trećina svake godine konkuriše, odnosno aplicira za neku vrstu pomoći. Ako i posmatramo do tih 800 gazdinstva, znači više od 50, 60, 70% je starije preko 65 godina, znači svi oni koji imaju nameru da se dalje bave poljoprivredom i da dalje unapređuju poljoprivredni, uglavnom koriste sredstva kod nas. Šta je sve potrebno dokumentacije da bi se jedno poljoprivredno gazdinstvo prijavilo na ovaj konkurs? Koliko su uslovi razlikuju od mere do mere? Opšti uslovi da bi se uopšte neko aplicirao na našem konkursu, mora da je prvo prebivalište i boravište na teritoriji opštine Bela Palanka, kao da i imovina celokupna i poljoprivredna proizvodnja se odvija na teritoriji opštine Bela Palanka. Svaka od mera podrazumeva neke posebne uslove. Ove godine imamo da recimo da je za investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, kao i za program za mlade, ministarstvo je propisalo posebne specifične kriterijume koji moraju da se ispoštuju. Neki od tih kriterijuma malo su, da kažem, za program za mlade nelogični, jer vi mu dajete početnu pomoć da krene da nešto da radi. Međutim, po tim sveštim kriterijima to se podrazumeva da već ima određeni nivo proizvodnje, ali dobro, usaglasit ćemo se. Što se tiče dokumentacije, ona je minimalna, znači pokušali smo, ne da smo pokušali, nego smo odlučili da im što više olakšamo taj proces, tako da ono, klasično lična karta, potvrda o aktivnom statusu gazdinstva, prijava, znači sam postupak konkursa nakon zatvaranje konkursa, komisija koja je određena od strane predsednika opštine za tu namenu, pregledava celokupnu dokumentaciju, vrši terensku kontrolu tačnosti podataka koji su navedeni u prijavi i nakon toga se odobravaju sredstva, normalno kasnije se i kontroliše poštovanje ugovornih obaveza, jer ne bi bilo svrhu ako se to ne poštuje. Do kada je rok za prijavu? Konkurs je otvoren do 30. novembra 2018. godine. I da kažemo samo još podatak da je nedavno završen i konkurs za zakup poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Bela Palanka koje je u državnoj svojini. Da, upravo je 7. novembar 14. časova bio rok za podnošenje prijava za oglas za prikupljanje pisanih ponuda. U ovom slučaju mi smo sada išli na drugi krug. U prvom krugu imali smo jednu ponudu, sada u ovom drugom krugu takođe vidjet ćemo kada završimo otvaranje ponuda. Šta ste kažem da državno poljoprivredno zemljište na teritoriji naše opštine je jako nepopularno i neatraktivno. Znači, nalazi se uglavnom u planinskom predelu, jako je razuđeno, teško je stići do njega, tako da iz tog razloga i nemamo nekih većih ponuda što se tiče zakupa tog državnog poljoprivrednog zemljišta. Još da napomenem da je 95% tog zemljišta pašnjak 6. 7. 8. klase. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. Čuli ste maločas da opština Bela Palanka daje i podsticajne mere u oblasti poljoprivrede za uzgoj autohtone paprike Vrtka. To je samo jedan od brendova Bele Palanke koji predstavnici turističke organizacije promovišu na brojnim sajmovima i sličnim manifestacijama. O promociji Bele Palanke na sajmovima razgovaram sa Milošem Lilićem, direktorom turističke organizacije Bele Palanke. Miloše, stalno ste prisutni na brojnim sajmovima i sličnim manifestacijama širom Srbije. Učestvovali ste na manifestaciji Ukusi Juga, jedna nova manifestacija i prvi put učešće turističke organizacije Bele Palanke. Šta ste sve predstavili i kako je sve izgledao štand? Mi smo na manifestaciji Ukusi Juga u Vlasotincu prvi put učestvovali, kao što ste rekli. Eto, imali smo jednu promociju turističke organizacije Bele Palanke kompletno što se tiče i hrane i kulturno-istorijskog nasleđa, gastoturizma, znači sve ono što mi nudimo. I imali smo promociju Vrtkinog vrta, odnosno Vrtkin vrt se prvi put pojavio ove godine na manifestaciji Dani Banice i bio pun pogodak, da kažem. I oni su se predstavili, to je bitno da se proizvođači sami predstavljaju, jer je to neki podsticaj za njih. Oni su predstavili papriku Vrtku, specijalitete koje mogu da se pripreme od toga. Imali smo jedan promo film gde smo prikazali kako izgledaju Dani Banice za sve one koji možda iz Vlasotinca nisu bili na manifestaciji. Ja se nadam da ih je malo. I tako jedna jako lepa manifestacija gde turistička organizacija mora da učestvuje baš zbog tog gastroturizma.
Ono što nas naredno očekuje 15. novembra u Leskovcu jeste manifestacija, odnosno izložba suvenira, turističkih suvenira i turističkih publikacija. Mi već tu tradicionalno učestvujemo kao turistička organizacija, imamo jako dobru saradnju sa turističkom organizacijom iz Leskovca, oni dolaze na Dane Banice, mi odlazimo na Roštiljijadu, jedna jako lepa saradnja i nadam se da ćemo poneti neku nagradu sa te izložbe. Kada do sada govorimo, smo ih osvajali, jeste. Kada govorimo o dešavanjima i sajmovima do kraja godine, navikli smo da se vaša organizacija predstavlja pa nekad i zajedno na štandu sa svim organizacijama iz okruga i na sajmovima u inostranstvu, pre svega tradicionalno možemo da kažemo da ste i na sajmu u Sofiji. Koje su te sve manifestacije do kraja godine još koje očekuju turističku organizaciju Bele Palanke? Pa ono što nas očekuje, što je jako bitno za našu turističku organizaciju, jeste sajam etnohrane i piće u Beogradu od 21. do 24. novembra. Mi već tradicionalno učestvujemo na toj manifestaciji, odnosno na tom sajmu koji je iz godinu raste, jer se čini mi se da ta ponuda hrane raste u stvari u Srbiji, tako da je to jako, jako dobra priča. Mi se tradicionalno na tom sajmu predstavljamo u etno dvorištu gde pripremamo naše specijalitete, banicu i specijalitet od paprike vrtke, tu je naš folklor, nešto sve lepo pripremimo za jednu sat vremena prezentacije, tako da privuče pažnju posetilaca. Mi smo prošle godine bili zajedno sa turističkom organizacijom iz Babušnice, jer imamo tu istu, znači, priču, oni imaju vurdu, mi imamo banicu, Pirot ima kačkavalje, peglanu kobasicu i Dimitrovgrad, naravno, sušenicu, i mi bi trebali tako da nastupamo zajedno na sajmovima. Od 23. do 25. novembra je sajam turizma i seoskog turizma u Kragujevcu, gde takođe tradicionalno učestvujemo. Mi ćemo se tu pojaviti na jednom zajedničkom štandu. Mi ćemo i tu imati neku malu promociju naše hrane. Već tradicionalno sa Kragujevcem imamo dobru saradnju i možemo da kažemo da je i od tog sajma imamo neke koristi, jer imamo i neke posetioce koji su prošle godine i preprošle godine bili upravo iz Kragujevca. I da kažem da se ta priča o manifestaciji Dani Banice širi celom Srbijom. Kada govorimo o manifestaciji Dani Banice, znamo koliko je ona posvećena i sada ste rekli da ima ljudi koji dolaze iz svih krajeva Srbije, ali i iz susednih zemalja. Koliko je povećan broj turista u Beloj Palanci poslednjih godina, zahvaljujući ovoj manifestaciji, ali i promociji koju vi radite na ovim brojnim sajmovima? Pa ja mislim, uvek sam to pričao, da je marketing i evno, ovako je saradnja sa televizijama jedna od najbitnijih stvari u turizmu. Znači, bez promocije dobro turističke organizacije, turističke ponude, uopšte nema naravno ni turista. Mi smo svake godine pomeramo granice što se tiče posetilaca i učesnika na manifestaciji Dani Banice. I ove godine smo pomerili to, znači imali smo preko 300 učesnika iz Srbije i iz inostranstva. Meni je drago da su ljudi čuli za to. I na sajmu u Novom Sadu su ljudi iz pokrajinske vlade Republike Srbije, odnosno iz Vojvodine, čuli za manifestaciju Dani Banice i pitali kad mogu da dođu i znači to je jedna dobra promocija. Broj turista je uvek dobar kada su letnji meseci, naravno, kad su ovakvi meseci, proleće i kad je jesen, manje turista ima i nemamo šta mnogo ni da ponudimo, trudimo se koliko možemo i mislim da je to priča o povezivanju turističkih organizacija iz okruga, da ponudimo taj jednodnevne, dvodnevne ture turistima, da obiđu 4 opštine okruga, da prespavaju u Pirotu gde ima smeštenih kapaciteta. Mi nažalost sa time kuburimo, nemamo smeštenih kapaciteta, ali nadam se u neko dogledno vreme uz podsticajne mere otvorit ćemo i neke smeštene kapacitete. Nama je najbitniji trenutno što se tiče sajmova, jeste sajam, međunarodni sajam turizma u Sofiji. Mi smo se već prijavili za međunarodni sajam turizma. Najverovatnije ćemo učestvovati zajedno sa turističkom organizacijom Srbije. Ima ideja da učestvujemo i samostalno, jer imamo puno turista iz Bugarske, pa da napravimo jednu bolju prezentaciju. Sve će to zavisiti naravno od finansijskih sredstava, ali i to pojavljivanje zajedno sa turističkom organizacijom Srbije, sa 40 organizacija iz Srbije, je jako bitno. Mi smo i prošle godine, a i ove ćemo imati našu prezentaciju od sat vremena u Bugarskoj, gde ćemo prikazati Belu Palanku u najboljem svetlu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, brojne aktivnosti vas očekuju do kraja godine. Hvala još jednom. Eto, čuli ste, dakle, nastavlja se promocija Bele Palanke i brendova ove opštine na brojnim manifestacijama, a u nastavku Hronike Bele Palanke govorimo o temama iz oblasti obrazovanja i sporta.
Opština Bela Palanka dobila je nagradu Beogradski pobednik za Dane Banice, najbolje organizovanu i najposećeniju manifestaciju u Srbiji ove godine, a nagradu je primio predsednik opštine Goran Miljković. Miljković je tim povodom izjavio da nagrada Beogradski pobednik zasluženo pripada svim Belopalančanima koji su dali svoj doprinos u organizaciji ove manifestacije. Ono što je zaista specifično za ovu manifestaciju je da u organizaciju nije uključena samo turistička organizacija Bele Palanke, već i sva javna preduzeća, ustanove, udruženja i građani koji svojim idejama doprinose da manifestacija bude iz godine u godinu sve bolja, rekao je Miljković, zahvalivši svima koji su doprineli da ova opština ima jednu od najposećenijih manifestacija u Evropi, a naročito idejnom tvorcu, udruženju Miris Zavičaja iz Bele Palanke. Miljković je dodao da je ova prestižna nagrada još jedna potvrda za kvalitet manifestacije koja na najbolji način promoviše brendove belopalanačkog kraja, Banicu i Papriku Vrtku i tradiciju i kulturne vrednosti jugoistoka Srbije. Na svečanosti je prikazan i promotivni film o danima Banice. Nagrada Beogradski pobednik se dodeljuje kompanijama, pojedincima, organizacijama, opštinama i gradovima za ostvarene rezultate u javnom, kulturnom i privrednom životu na području Balkana. Nalazimo se u vrtiću iz Vorčić predškolske ustanove Dragica Lalović, koji je prošle nedelje počeo sa radom posle rekonstrukcije. Razgovaram sa Jelenom Živković, direktorkom predškolske ustanove. Jelena, hvala vam na vremenu i evo vidimo potpuno novo ruho i potpuno novi izgled ovog drugog vrtića. Tako je. Najpre dobrodošli. I dobrodošli ste uvek, najpre to da kažem. Kao što kažete, novo ruho, ovo je objekat iz Vorčić, prošli put smo pričali o objektu Dečija radost. Od 3. septembra ove radne godine krenuli smo svi u tom objektu, objekat Dečija radost. Evo sada, napokon od 5. novembra, to jest od ponedeljka, nastavili smo ovde sa radom. Dečica koja inače idu u ovom objektu su sada tu, po svojim radnim sobama i vidjet ćete dok šetamo kako je sad to sve lepo, kako je bila uspešna rekonstrukcija i koliko je to, kao što sam i prošli put rekla, od poda do plafona, pa na gore i sve okolo. I predlažem da odmah krenemo u ovu šetnju da vidimo šta je sve urađeno. Dakle, ovo su potpuno nove. Rekonstrukciju i ovog vrtića finansirala je Kancelarija za javno ulaganje Republike Srbije. Šta je sve urađeno? Ovako, radova je mnogo, mnogobrojni su radovi, mogu da kažem da je urađena energetska efikasnost, što je preko potrebno bilo predškolskoj ustanovi Dragica Lalović, imamo novu stolariju, ono što bih takođe pomenula, urađeni su oba krovna pokrivača jednog i drugog objekta i što je za naše zadovoljstvo i tekako, to je grejanje na pelet. Mnogo lakše se održava to grejanje i naravno dobra temperatura u samim radnim sobama. Takođe je dobro što je urađena potpuno nova kanalizaciona mreža, vodovodna mreža i elektroinstalacija. Kada govorimo o samoj rekonstrukciji, koliko dugo nije rađena rekonstrukcija ovog objekta i koliko je to bilo potrebno? Bilo je preko potrebno. Ovo je najveća investicija u predškolskoj ustanovi od kako predškolska ustanova postoji. Mi smo prošle godine obeležili jubilej, 40 godina rada i postojanja predškolske ustanove, a to je 40 generacija koje su odavde krenule u dalje školovanje i dalje život, znači i za nas. To je vrlo velika radost i vrlo veliko postignuće. Kao što sam rekla, znači to je jedna od najvećih investicija, investitori opština Bela Palanka i ono što bih ja sada pomenula jeste da naš predsednik opštine Goran Miljković itekako shvata značaj dobrih, zdravih i bezbednih uslova u predškolskoj ustanovi. Znači, deca su na prvom mestu, bezbedni uslovi, naravno dobra realizacija vaspitno-obrazovnog rada. Ja sada predlažem da odemo u jednu radnu sobu, da vidimo kako to sada izgleda. Može, ući ćemo. Dobar dan. Direktorka, dakle, ovo je samo jedna od grupa u vrtiću iz Vorčić i generalno u predškolskoj ustanovi. Koliko imate grupa? Da, mi ove radne godine imamo 12 uzrasnih grupa, gde, naravno, moram da kažem, po 5 uzrasnih grupa u oba objekta ovde i po jedna uzrasna grupa u selu Crvena reka i naselju Dolac. Ovo gde smo sada je mešovita grupa 1 i to su deca od 4 do 5,5 godina. Moramo da se pohvalimo velikim brojem upisane dece, znači
u septembru mesecu, obzirom da mi nemamo liste čekanja, imamo čak 240 upisanih uopšte u celoj ustanovi, a 225 je u oba objekta. Dolaznost dnevna dece je čak i do 200 dece, tako da je to znači fantastično za predškolsku ustanovu. Ono što bih ja pomenula jeste da se pripremaju obroci, imamo jednu glavnu, jednu distributivnu kuhinju i ono što je dobro, pomenula sam i prošli put, jeste da smo mi pobedili u onom projektu Uzmi račun i pobedi i očekujemo celokupno, znači novu, sve ono što je potrebno prioritetno za glavnu kuhinju i to će biti za nekoliko dana. I u vrtiću iz Vorčić obeležena je Vukova nedelja i bilo je brojnih aktivnosti, tako da sada predlažem da pogledamo šta su nam rekla deca iz ovog vrtića i vaspitačica o obeležavanju Vukove nedelje, onda direktorke idemo ispred vrtića da vidimo šta je urađeno i u dvorištu. Može. Razgovarali smo sa decom o tome kako je on živeo, zašto je dobio to ime Vuk i to ime je toliko bilo zanimljivo, ali deca to nisu znala. U sklopu aktivnosti posetili smo i udruženje Mir i Zavičaja, tamo su nas žene koje rade tamo upoznale sa starim zanatima, starim predmetima. Predmetima čak koji su se koristili u Vukovo vreme. Vodila sam ih do jedne kuće stare koja je znači građena dole od kamena, a gore seno, slama i blato. Pa su deca upoređivala današnje kuće i kuće u kojoj je Vuk Stefanović Karadžić živeo. Deca znaju da je on znači napisao azbuku, znaju da azbuka ima 30 slova. Mi ih ovde ne učimo da pišu, ali znaju da prepoznaju. Učimo kako je napisao azbuku, koje je prvo slovo, koje je zadnje slovo. On ide od kuće do kuće i piše priče, nekomu čita i on tako zapisuje svoju knjigu. Kako je tebi sada ovde, šta je drugačije u vrtiću nego pre? Jer pa imamo nove igračke, pa imamo pa su ofarbani zidovi u belo i prebacili smo se u drugu sobu gde idu predškolarci. Je li sada lepše? Jeste. Imamo nove igračke i učimo od azbuke. I dakle, sada smo evo ispred vrtića iz Vorčić i Jelena, vidimo i nov mobilijar koji je postavljen, radilo se i u dvorištu vrtića. Tako je, najpre da kažemo da je fasada u potpunosti nova i u ovom objektu i objektu Dečija radost. Kao što i sami vidite, kao što smo i pomenuli, imamo rekonstrukciju igrovno-parkovnih sredstava koje smo već imali u našem dvorištu, imamo novi mobilijar koji smo takođe dobili od opštine Bela Palanka, tako da evo sada koristimo malo lepo vreme, ali tamo s proleća krećemo, znači, sa aktivnostima napolje, sa igrama. Preko je potrebno, mi inače nismo mogli da koristimo te tobogane, jer nisu bili takvi za korišćenje. Sada je sve to novo, mi smo prezadovoljni su vaspitači, ostali radnici, roditelji i najpre deca, što je najbitnije. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i uspešan rad i nadalje kao što je to bilo i do sada. Hvala što ste bili kod nas i dođite nam opet. U nastavku emisije govorimo o aktivnostima u ustanovi za sport, Sportski centar Banjica, sa direktorom ove ustanove Sinišom Rančićem. Siniša, hvala vam najpre na vremenu za ovaj razgovor. Hvala i vama što ste došli. Eto, nalazimo se ovde na prostoru ekološko-rekreativnog centra Banjica koji postoji u sklopu sportskog centra. Kakve su sve aktivnosti rađene u toku ove godine? Primećuje se da se nastavlja sa uređenjem ovog prostora. Tako je, dosta toga urađeno tokom 2018. godine na ekološko-rekreativnom centru gde se upravo sada nalazimo. Pre svega, na početku godine zasađeno je više od 150 sadnica raznog vrsta drveća koje je oplemenilo dodatno ovaj prostor i učinilo ga još prijatnijim za boravak, naročito u toku letnjeg perioda, a pravi efekat vidjet će se tek kroz par godina kada ovo drveće naraste i zaista pruži potreban hlad u toku letnjih dana. Takođe smo obnovili dečje mobilijare i dobili još jedan, postavili dakle još jedan dečji mobilijar i rađeno je takođe na sanaciji
oštećenih u toku zimskog perioda pločica, behaton ploča i sve je urađeno dakle da letnja sezona protekne bez ikakvih problema, što je i bilo tako. Zaista pre svega nam je bezbednost na prvom mestu, ali i da se dakle naši sugrađani i ljudi koji dođu u Belu Palanku i postaje ekološko-rekreativni centar, naročito dakle bazen u toku letnjeg perioda, osjećaju prijatno na ovom našem mestu. U toku su i radovi na izgradnji mini golf terena koji se privode kraju i to je još jedan dodatni sadržaj koji će posebno dakle da eto oplemeni ovaj prostor, učini ga još lepšim, jer to zaista lepo izgleda i eto da budemo svi ponosni u Beloj Palanci na ovaj objekat kakav imamo na ulazu u Belu Palanku iz pravca Niša, ekološko-rekreativni centar Banjica, i ovom prilikom pozivam sve iz Pirota, okoline, Pirotskog okruga, naročito i regiona, da kada god mogu da dođu u Belu Palanku na ekološko-rekreativni centar Banjica, da neće zažaliti i da ovde mogu da provedu zaista lep dan i da se uvek rado vraćaju ovde kod nas. Kada govorimo o sportskom centru, koliko je korisnika, odnosno sportskih klubova koji i članova sportskih klubova, eto, koji imaju svoje treninge svakodnevno na terenima i u hali sportskog centra? Pa mi imamo više od 450 korisnika svakodnevno, da kažem, naših aktivnosti u okviru ustanove za sport, sport centar Banjica. To su različite kategorije, dakle, od onih najmlađih do tih seniorskih ekipa, kao i, da kažemo, rekreativaca koji koriste, odnosno naše programe koji mi pružamo. To je jedan široki dijapazon dakle, naših korisnika različitih uzrasta, ali pre svega moram da napomenem da mi pažnju najviše obraćamo na razvoju mladih, tako da su nam prioritet mlađe selekcije i tu najviše uložimo, pre svega stručnog rada, vremena, dakle napora, kako bi upravo te mlade na vreme odvojili s ulice i usmerili na pravilan razvoj. A to je upravo kroz organizovane fizičke aktivnosti, kroz više sportova, ali i sekcija. Mi smo, na primjer, pokrenuli prošle godine sekciju sportske gimnastike, koja je veoma dakle, naišla na dobar odaziv, a to je jedan od bazičnih sportova koji razvija sve motoričke sposobnosti i dobre baze za kasnu nadogradnju dakle, u bilo kom sportu dece. Takođe, dakle, mi moram da to napomenem, maksimalno gledamo da iskoristimo sve potencijale koje imamo, koje koristimo, naše resurse i mogu slobodno kažem da je naša hala gotovo 100% iskorišćena. Znači, od 7 ujutru do 23 mi imamo aktivnosti i bili smo prinuđeni zbog mnoštva selekcija da u dogovoru sa direktorima osnovne i srednje škole, kojima se ovom prilikom zahvaljujem, dobijemo termine kada su oni slobodni u toku, dakle, van nastave u njihovim prostorima, u njihovim salama i tu obavljamo takođe naše aktivnosti, pre svega sa školskom populacijom. Da kažem, maksimalno dakle se trudimo da iskoristimo naše objekte koje imamo, resurse, povećavamo broj selekcija, sekcija i sam podatak da je na početku otprilike 2012. godine istraživanje rađeno, odnosno anketa sa klubovima, bilo od 160 do 170 što registrovanih, što neregistrovanih sportista. Danas je taj broj preko 450 i što govori da je tri puta za nepunih 6 godina povećan broj, naročito mlađih, a to je kada uzmete u obzir na broj stanovnika Bele Palanke, procentualno na nekih 10.000 stanovnika, 450 korisnika, to je jedan ozbiljan broj na koji Bela Palanka može da bude ponosna i moram da kažem da svi oni potpuno besplatno koriste dakle, naše sadržaje, ne plaća se članarina za nijedan sport, opremu dobiju preko kluba, tako da svaka selekcija ima svoju opremu, rekvizite koji su preko potrebni dakle, za jedno normalno i najbolje moguće funkcionisanje i kažem, Bela Palanka po tom pitanju zaista je u vrhu verovatno i u državi, jer taj procent koji se bavi sportom zaista je veliki i još jednom kažem, mi moramo da budemo ponosni na to i da se trudimo uvek koliko možemo da očuvamo taj broj, ako možemo da ga unapredimo još i bolje. To bi bilo sve za ovo izdanje Hronike Bele Palanke. Za desetak dana govorimo o novim temama i događajima iz ove opštine. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot.